još u predratno vrijeme, dok je radila pamučna industrija, tamo je bilo jako puno radnika i kada bi prva jutarnja smjena izašla iz tvornice, jednostavno grad je bio preplavljen ljudima. A svi su oni bili nervozni, žurili su se na razna prevozna sredstva da stignu kući, da mogu još napraviti nešto posla u poljoprivredi i tako dalje. Uđe jedna žena u željezaru i sva cupka od nestrpljenja i kaže: imate li mišalovke? Kaže prodavač: imamo. Kaže: dajte da vidim. On pokaže: a veli, jel imate veću? A imamo i veću. Pokažemo veću. Ma ne, imate li onu veliku? Ona je mislila na mišalovku, ovo za štakore. A on kaže: imamo, ali u skladištu. Pa se polako digne, pa krene prema skladištu, a ona cupka gleda kroz izlog van na ulicu i kaže: pa daj, ganite se, kaj se tako vučete, ki magla, pa veli, pobišće mi autobus. A on se okrene, kaže: gospa, tako pak veliku mišalovku nemamo, aludirajući na to da bi ona s njom lovila autobus.